Dobar dan. Dobrodošli u call centar za prijavljivanje za 100 evra. Svi apoeni su trenutno zauzeti. Molimo, sačekajte. Za 2 po 50 pritisnite 1. Za 5 od 20 zaboravite. Nemamo sitno. Ukoliko ste nezaposleni, broj biroa za zapošljavanje je 292 9800. Ukoliko imate poremeće i višestruke ličnosti, ne možete za svakog da se prijavite. Odlučite koga prijavljujete, pa pritisnite 2. Za razgovor sa operaterom čekajte. I samo čekajte. I čekajte. Ukoliko baš zaista želite 100 evra, pogrešili ste broj.